Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas je 31.12. zadnji dan u godini, dan kada iza sebe treba da ostavimo sve što je ružno i da u novu godinu uđemo sa osmehom i sa pozitivnim mislima. Svi mi imamo neku mukicu, svako od nas ima neki problem, nikom nije sjajno i bajno, ali na takve stvari treba da se gleda pozitivno i ja bih voljela da sve vi uđete u novu godinu sa pozitivnim mislima i sa velikim osmehom. Isto tako, želim da vam čestitam unapred 2016. i da vam poželim sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja, puno radosti i puno uspeha. Družite se, delite ljubav, jer kao što reče moja drugarica, ljubav je lepa kad se deli. Zato sam ja vama danas spremila neke poklončiće. Iskreno se nadam da ću vam ulepšati dan i početak nove 2016. godine. E sad, pre nego što vam pokažem što sam to ja vama spremila, želim da malo proćaskamo, kratko, neću puno da vas davim. Želim da vam se zahvalim opet na podršci, na svim lepim rečima, na svim porukama koje svakodnevno dobijam, puno mi znači i jedino je trenutno to razlog zašto sam ja ovde na YouTube-u. To jest, jedino ste vi razlog, neću više da vas davim i neću više ništa da vam pričam. Prvi poklon, prvi paketić sadrži elf set, ovde je paleta sa 32 boje, primer za senku, četkica za nanošenje senke i četkica za eyeliner. Ona izgleda ovako. I neću više ništa ni da otvaram, ni da diram, da ne bih nešto upropastila. Onda je tu elf rumenilo i bronzer sa kabuki četkicom unutra. Sljedeća stvar je puder. Ovo je Sand nijansa. Ovo nisam probala. Imam samo jedan i njega sam rešila da poklonim vama, zato voljela bih da čujem mišljenje od one koja bude dobila ovaj puderčić. Ono što ja zovem čudo, a to je puder za setovanje predela ispod očiju, to jest korektora. I moj omiljeni elf cool bronzer. Želela sam da vam poklonim nešto što nema da se nađe ovde. Želela sam da ovaj giveaway bude pre nove godine, ali prosto nije bilo moguće zato što sam čekala da mi sve ovo stigne za vas. Sljedeći poklon je tradicionalno vezan za kosu. Ovaj put sam se malo poigrala. Zašto se ne bi i vi igrali? Sve stvari koje sam spremila za vas je iz Herba Marketa. Ostavit ću vam njihov link, ostavit ću vam linkove i kontakte njihove ispod u infoboksu. A ja sam vama spremila sljedeće. Ono što je neophodno za dobru frizuru i za dobru istreniranu kosu jeste kvalitetna i dobra šatka za feniranje. Ako želite da imate neku punđu ili volumen ili da se malo poigrate i da promenite izgled, tu je ovaj umetak punđerasti koji je odličan za razne frizure. Ovde postoje objašnjenja i varijante kako možete ovo da koristite. Još jedan umetak koji se zove Pom za prednji deo i za šiškice. Ako želite da imate one onako podignute šiške, ovo je stvar koja rešava problem. Kad smo kod šiškica, ovo mi je totalni hit. Ovo sam otvorila čisto da vidite kako izgleda. Možete da ih stavite ispod i da dobijete zelene pramenove. Možete da nosite kao šiške sa strane ili ako imate kraće šiškice, možete da se igrate kako vam padne na pamet. Super mi je stvarčica i baš mi je zanimljivo. Ima ova luda zeleno-žuta i neke tamno plave. Možete super da se igrate. Onda su tu pramenovi
u boji. Pretpostavljam da ste ovo videli i na Instagramu, pošto je i tamo u toku nagradna igrica. Isto imaju male klipsnice, vrlo lako se kače i mnogo lepo izgledaju, bukvalno kada su sve boje kose u pitanju. Tu su cirkoni za kosu, ne znam koliko možete da vidite, prosto ne želim da otvaram zato što će se pokvariti, neću posle moći da spakujem. Šampon, idealan za čišćenje i kontrolu talasaste i kovrčave kose. Mislim da za svakog ima po nešto u ovom drugom paketiću, ako nije sve za vas, uvek možete da poklonite nekom. Izvlačenje će biti 7. januara na Božić. Ja se nadam da sam vam bar malo ulepšala dan. Nadam se da ćemo se lepo, ne lepo, još lepše družiti u 2016. godini. Vi se prijavite na moj kanal, a mi se za neki dan vidimo sa favoritima za ovu godinu koja je prošla i koja je iza nas. Još jednom vas ljubim i čestitam svima novu godinu od srca. Ćao!